Jo. Se cale to? No, ja sam... Otkud ti ovdje zapravo? Ja sam taster, znaš, ja sam uvijek taster kod Ane. Šalim se, Aleksandra, dobrodošla u moj segment. Bolje te našla. Radimo sada pesme unazad, ne znam da li si čula možda za taj challenge. To ti je youtuberski jedan challenge koji uglavnom radimo na YouTube-u, ali eto, preneli smo ga i na televiziji. Idu pesme unazad i ti ako čuješ pesma koja je, ako stiskaš taster pre nje... I kažeš koja je. I kreneš da samo peoš koja je pesma. Ajde, može. Mislim, mi se takmičemo sad, ali vidjet ćemo. Mislim, inače je teško ovako kad čuješ koja pesma unazad, lako je, ali... Ana, nikad ne zna. Ja nikad ne znam. Ja isto s tobom. Ajde, baš mi je to zanimljivo da vidim kako to... Ajde, baš. A šta treba da udarimo ovdje? Da. Da. Kad znaš pesmu. Došlo je vreme da kažeš Bogom. Jeste, cipele. Jeste. Bravo! Upila se je! Sada je i prije. Bravo. A prva si koja si odmah shvatila sve. Uglavnom niko ne zna na početku, da? Da. Mi ga te šokiramo. Šokiramo, da. Ajde, druga pesma. Da. Da. TV. Rase, duva, skupe stvari. Da. To su zove ta pesma. Super stvari. Malo New York, malo. Žaba ti, Roberto, to? Ne. Ne, ova... Kako se zove ta pesma? Ona, to je... Dubaj, skupe stvari, ja ne znam to. Ferrari, ali dobro, svakako znam koja je pesma. Skupe Ferrari, na. Da. Može, nikad deo, da. Ne znam koja je. Ovo je nerešeno, ajde, neka bude nerešeno, ne znamo tačan naziv pesme. Da. Sljedeća pesma ili pušanje ove? Ne znam. Čekaj. Ko je ovo? Stani. Slobe Radanović, Kocka. Je? Da. Ja sam mislila da je bivš. Sve. Ja sam prepoznao njega. Bravo. Bravo, Ana. Znači, jedan i jednom ne reči. Po onom delu, onaj po onom dropu sam našla. Jedan je sada. Jedan. Ovo drugu ne računa. Bravo, da. Ne rečeno. Jo, kako sam se setila te pesme. Imao si šansu. Ja mislim da je ta. Ja ću... Imao si šansu. Je li ovo tvoje? Imao si šar milionera. Je to to? Ja mislim da jeste. Čekaj. Jeste. Bravo. Znači, 2-1. Ajde. A samo smo to čuli, bukvalo samo tu reč smo i čuli. Bukvalo. Da. Ovo je ljubav ili ludilo? Da. Ma kako nam je dobro, to je to. Niko ne bi znala. Niko kao ti i ja. Sam te budna, malo sam čudna, ma nisam normalna. Da mi bez tebe... Evo je ružo. Nebo je presušilo. Presušilo. Ljubav je ovo ili ludilo. Ma kako nam je dobro, to je to. Ma baš je nama dobro, to je to. Ali ruža. Dva tipa osoba u diskoteci, Sara i Ruž. Da, ja, bukvalno ja. 4-2. Milica Todorović je nešto ovo. Ruža, znaš ti ovo? Da! Ona sve zna. Ovo je Milica Todorović, to znam. Je li Milica Todorović? Sve je uzalo. Sve je uzalo, da. Lažeš. Jeste. Bravo. Čula sam da njen glas... Nikad ne bi pogodila. Razvalila je, ubila si. Stvarno si ubila, bukvalno. Da, znači tri... Najbolji gost do sada po pitanju ovog challenge-a. Ozbiljno. I hvala vam, Luna. Sve je uzalo. Ovo je Ružina pesma. Ti ko pre. Ne dirajte Ružu više, stvarno mi je nekako... Ja sam njim prateći vokal. Da, super, drago mi je. A ja sam baš prateći lokal, što ja vas pratim. Da, bravo. Najavim
šaljemo pesmu. Nema sledeće pesme. Nema. To je to. Mi smo se bukvalno toliko zaigrali da zapravo ni ne znamo koliko je vremena prošlo. Ti zoveš, ja bežim i vi me uporno zovete. Vrlo dobro. Jeli? Kuzo. Ona me zove sve vreme. Ružina pesma, ružina pesma, ostavte ružu na miru. Pa vidiš, to je neke tvoje pesme, neke malo nekažem starije. Znači, Ružo, priznaj da je brinirala Aleksandra. I na tvom segmentu i na njenom segmentu ubila je. Ja znam da ti je bilo lepo sa nama. Jeste. I brzo je prošlo, zaista. Ja kako obećam, tako i budeš. Tako da, super, super. Ja da čekam da pogledam ovu emisiju. Drago nam je da si danas bila kod nas. Kad budeš imala nešto novo, mi smo ti tu na raspolaganju. Bilo koji projekat, bilo koja pesma. Dođeš, predstaviš šta god. Hvala vam puno. Tako da, ja se nadam da ti je bilo lepo sa nama. Jeste, prelepo stvarno. Nemojte se oprašljati, znači ne možemo te još pustiti. Idemo na pesmicu, pa tek onda se oprašljamo tebe, znaš, u studiju. Idemo nas ponovo u studiju. Caret. Mi smo došli da odjavimo. Nadam se da ste uživali u današnjoj emisiji. Hvala ti puno što ste odvojili svoje vreme. Hvala i vama, presnatki ste i divni ste zaista. Ali čestitam vam na ovom vašem projektu i ovome što ste počeli da radite zaista. Hvala puno. A tvoji projekti? E, pa sprema se, krčka se jedan duet sa mojim kumom Nešom Manojlovićem, to je u pripremi, to se priprema. Ozbiljno. Tako je. Da li možemo bilo što da čujemo kakva će biti pesma, nešto bilo što? E, pa on ima već tu pesmu, mi smo je prepevali na moju inicijativu, ja sam to želela baš zato što obožavam tu pesmu i želim da se zaista čuje za tu pesmu i da je malo više ispromovišemo. Tako da, to je da malo više ljudi čuje za tu pesmu jer je zaista kvalitetna i jedva čekam, to će biti negde, ako Bog da, u januaru da se malo sredi ova situacija sa koronom i sa svim stvarima, tako da vidjet ćemo. Eto, ja se nadam da će do januara biti spremna za ekran. Da li vidiš sebe možda sa nekom zvezdom koja je baš onako, da li vidiš sebe u duetu sa... Naravno, sa kim bi volela? Naravno, zašto da ne... Pa nema, pa mislim ja puno... Pa ne može bi važiti za njegu. Naravno, pa naravno, sa Cecom, sa E da, ja sam odmah zamislio tebi Cec. Pa sa... Sličan glas. Ja poželjam inače i Sašu Kovačevića, da, Saša Kovačević. Kovačević, Saša Matić, tako da nešto zašto da... Samo nemoj da bude kod duet, molim te. Tako nešto zašto da ne. Idemo kod mene. Kraj. Ti si samo to otpevala. Što fali toj pesmi? Pa to je samo... U duet žena je samo to otpevala. Pa dobro, nije htjela da proši glas. Znaš kako, ta pesma bez tog dela ne bi postojala. Da, bez tog dela. Čak i najsjetniji deo pesme može da promeni. Svaki deo pesmi je bilo. Jeste, to znam ja. Vidjet ćemo, za sada imam ovaj duet koji treba da izađe i vidjet ćemo dalje. U narodnjačku maniru? Pa onako, da. Nije baš, ali jeste. Ruža si jako sad dobro dovela trenutno. Jesam, ja mnogo volim nje tvoje pesme, tako da ja ću da budem verni slušalac. Ja ću pevati na karaoke. Ja volim narodnjake. Pa ja volim, pa i svi mi volimo nekad narodnjake. Mislim, ja slušam sve, ne znam za vas. Ja absolutno slušam. Ariana Grande? Pa ja sve, ja i srpske, i strane, i narodne, i sve. I zabavne sve. Apsolutno sve. Znači, znam sve, ja pevam, to si vidiš na storiju. A Cale je uvek moj praktični vokal. On stalno snima svoje pevačke umeće. Ja se istripujem da ja znam da pevam. Pa dobro, to zvuči, u svakom smislu. Ne, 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 to je svako glato. Ne, ali ja priznam. Ne, to je samo pouzdanje. E, znaš koje sam, kao stena. Ja kažem, ne, ne, ne. Kao planina, ne stena, ja bih rekla. Bravo. Oni meni kažu, ma nemoj bre se blamirati, mama moja, pozdrav. Evo je Jordana. Kaže ona, ma nemoj bre, ne znaš da pe, a ja po slaboj kući. Znaš koliko je urnišem, ne možeš zamisliti. Ulice na aparatima. I onda ja tako sa njima tamo kući pevam, znači da nastavim da pevam. Slobodno. Da ne tonem. Ko peva, ko ne misli. Tako, evo sad su nama zabranili da pevamo, mi smo najveći problem u državi pevači. Tako da Mi ćemo pevati preko storije. Ja se nadam samo da neće krizni štab da nam zabrane da se smijemo, to ne može niko. E, to su već bili zabranili. To ne može niko da nam zabrane da se smijemo, ako su nam zabranili da pevamo, mislim, tako da Cale, slobodno ti nastavi da pevaš, da se snimaš, pa ako te bude nazvao krizni štab, imat ćeš problemi sa državom. Mogu da i otpevam. Jeste, jeste, kao i mi pevači sad što imamo ovaj problem, ne možemo da pevamo, ne možemo, smetamo. Bože, sva... Ne, to mi je baš strašno. Pa ne znam, zapitam se neka često da li smo se zamerili nekome, mi pevači, šta se dešava. Pa da, evo i Ruža isto, nije joj dobro. Pa ne, mislim, vidi, zdravlje je naravno svakako na prvom mjestu, ali ovo mi je hit, ono što ja čitam gde se govori da
pevači su najveći problem, da ne može pevanje da se ugasi. A zbog čega? Da se ugasi muzika, ljudi. Pa evo sad si u kafićima da ugasi muzika. Ja ne mogu da shvatim, ljudi su u ratovima i svuda išli uz muziku, a nama se zabranjuje da peva. Znači, tako da ne znam, ja sam šokirana, ali evo tebi predlažem, pošto se ti snimaš, stalno slobodno pevaj. Ja emociju pokazujem kroz muziku. A mi pevači ćemo da se smijemo dok mi pevamo. Ja mislim da bi vas dvoje trebali da snimite cover. Veliki fan i nebo je presušilo, to je... Pa to ćemo i snimiti na kraju, naravno, zašto ne. Ja onako upadam, nebo je presušilo. Dok sad gledati šta, najmo društvene mi da pevamo, da, bar na coverima, pošto je zabranjeno ovako da... Šta da radimo? Šta ćemo, ništa izdržat ćemo. Ali dobro, publika svakako negoduje, naravno, svi uveć... Pa negodujemo, mislim, ja sam prvenstveno neko koje je za zdravlje, da zdravlje na prvo mesto, ali da se zabrani, da se gasi muzika i to nešto, to mi je stvarno apsurdno i smešno. Šta jeste, verovatno, zato što imaš emociju i živ si čovjek. I šta je danas na repertoaru? Ni meni je ovo strašno, stvarno. Pa jeste, mislim, tako je procedura sad. Ne, baš sam u šoku, stvarno. Mislim, šta da ti kažem, Aleksandra, drži se, čuvaj se, mi smo tu da te bodrimo, ja ću da pevam. Samo je šokiran. Sada ću da peva iz šokiran. Moj netalenat će doći do izražaja kad tad. Naravno, kad tad, ne brini se. Vidiš, mene voli i Jana, voli me, svi me vole, Đani, ja kad otpevam, oni svi podele. Svi podele. Znam i si, i ti isto. Ja kad kažem, nebo je presušilo. To obavezno otpevaš. I si kao presušilo. E, da. Tako da, baš mi je bilo drago. Nebeske sile mi ometaju. Nisao mu ometaju. Nisao, tako da, devojke, uključite se malo u konzultaciju. Nadam se da ste uživali i da. I nadam se da ćemo te opet ugostiti, bilo nam je jako lepo. Takođe. Ljudi, vidimo se. Kao sad sam živa i nikad ništa. Vidimo se u četvrtak. Ćao! Ćao! Ćao!